Dronovi su se bukvalno spuštali u mom dvorištu. Moja supruga je videla dron koji je bukvalno letao na par metara od naših vrata. Pretio mi je, rekao mi, sram te bilo, đubre jedno, Anđela koja je radila tada u jednoj menjačnici, na svom radnom mestu zatekla odsečenu svinjsku nožicu koja je bila zakačena na vrata gde ona radi. Pored mene su stajali 6 policajci i gledali kako me vređaju, kako me drže za glavu, za vrat. Sve su to posmatrali. Kada su se oni odaljili, ja sam pitao policiju, drugovi policajci, pa šta se ovo dešava? Oni su mi samo kratko odgovorili, mi ništa nismo videli. Ja sam Miljko Stojanović, novinarstvom se bavim od sada već davne 2004. godine. Ono što nas odvaja od drugih novinara u Zaječaru, to je što smo mi bukvalno svakog dana na terenu. Za nas nije problem da li je nešto noću, da li je preko dana, da li je uveče, popodne. Mi ćemo uvijek izaći i snimiti. 11. oktobar, protest su zakazali naprednjaci kod pozorišta, na mestu gde nije dozvoljen skup, dok je opozicija i aktivisti, studenti zakazali su protest kod spomenika Nikolu Pašiću na mestu gde je to dozvoljeno. Jednog trenutka mase su se susrele, su šetali gradom, policija nije razdvajala skup, nego je branila samo naprednjake. U jednom trenutku, kada su počeli da guraju ljude, ja sam podigao gimbal da bi bolje uhvatio snimak šta se dešavalo. U tom trenutku sam osetio 2 udarca i kako sam se okrenuo, osetio sam kako me neko gurnuo i ja sam udario od asfaltu. Miljka udariše. Na ovom mestu sam se sada već bivšem načelniku policije Igoru Jeftiću obratio da sam malo najviše gore oboren, da mi je otet telefon, da sam izgubio kada mi je jedan policajac udario telefon. On me tu 3 puta gurao i bacao na zemlju. U jednom trenutku kad sam se ja okrenuo prema njemu i rekao, čoveče, šta radiš to, ja ti prijavljujem napad, ti me guraš. U tom trenutku su se ostali policajci u punoj ratnoj opremi ustrebili na mene, udarili me štitovima i pendrecima i nabili su me bukvalno o vrata. Nakon toga to se prijavljuje tužilaštvu, saslušanja, unutrašnja kontrola i nakon par meseci stiže iz osnovnog tužilaštva da oni to odbacuju, da nema elemenata da se policija goni ili da su oni nešto uradili, ali zanimljivo je da nijednog svedoka nisu saslušali, nego su samo pitali te policajce koje sam ja prijavio da su me tukli. Samo mi nije jasno zašto oni videoklipovi stoje gde se vide da mu udaraju, obaraju, kako to tužilaštvo nije uopšte uzelo da razmatra, da pogleda. Eto, to je dokaz u kakvoj državi živimo i kako onda sutra neki drugi mediji da pišu slobodno ili da krene ovakve stvari, da pišu o korupciji, o kriminalu, kao što mi radimo, kad on vidi, da kažem, šta se meni dogodilo. Kako će taj neki drugi mediji da krene to da radi, tako da piše? Zaječarsko novinarstvo se u posljednjih par godina svelo na lepljenje saopštenja, šta ti neko pošalje na mail i na to se svelo novinarstvo. Sve je to masnim provizijama i masnim novcem plaćeno sa konkursa, dok neko dobije milione, Glas Zaječara moli donatore da pomognu, ko je prepoznao naš značaj i pomogao nam je. Svakodnevno izveštavamo o problemima sa kineskom kompanijom, kada god vidimo neku novu bušotinu, kada neko pošalje saopštenje, mi smo uvek na terenu. Kao što smo sada pre nekih meseci i po 2 dana otišli na Malka Golaj, to je mesto gde su Zaječarci godinama uveravani od strane bivšeg gradonačelnika Boška Ničića da tamo rudnika neće biti. Mi smo od pre 2 godine pisali da će rudnika biti. Nas su prozivali, pisali svašta da lažemo, da ne govorimo istinu, da nas neko plaća, da plašimo građane. Međutim,
pre 2 meseca, meseci i po dana kada smo otišli na tom mestu, mi smo zatekli jednu ogromnu površinu gde je sve prekopano, gde je sve posečeno. Naravno, sledile su urgencije, pisano je inspekcijskim službama, pisano je ministarstvima i tamo je zabranjeno da se dalje kopa i radi. Međutim, uprkos zabrane inspekcije da na tom mestu rade, kineska kompanija Ziđin nastavlja još brže, još jače i još bolje, kao u sloganu Srpske napredne stranke, znači ne brine na naše zakone, nego radi ono šta im je verovatno prećutno i dozvoljeno. Preko 3.500 reakcija na Facebooku, lajkove je bilo, preko 2.000 komentara, a ne zna se koliko hiljade čitanja je to bilo, da ne spominjem da su nas preneli i ostali mediji, preneli nas i N1, preneli su nas i drugi veći igrači. I o tome sam i govorio u Evropskoj kući kada sam bio panelista na jednom događaju, tako da je bukvalno ovaj problem što je bio ovde prećutno problem, odnosno što su znali samo Zaječarci, ubrzo nakon našeg pisanja i mojeg izlaganja u Beogradu, proširila se i cela Srbija zna o tom problemu šta se ovde dešava. Mogu da kažem da u posljednjih mesec dana se mnogo pozitivnih stvari dešavali i mogu samo da kažem da će Glas Zaječara dugo opstati, jer se u ovom trenutku otvorilo više projekta koji će dugo trajati. Pa ja samo mogu da kažem, prvo bih krenuo od moje supruge koja je najteža u ovoj turi. Meni toliko nije teško, ali ja sam uguglao na sve to. Ali možda se mislite kad ona to doživljava, ona je Ukrajinka, koja mi kaže novembra meseca nakon kad sam pretučen, kaže ja moram na 2 nedelje da odem do Ukrajine da odmorim glavu, ali ovo je za mene suviše. Zamislite kad ona odlazi u ratnom zahvaćenoj Ukrajini da odmori glavu od onog što se dešava u Srbiji i njenom suprugu. Mislim da je to ono šta mi prolazimo. Ja samo mogu da zamislim moj otac šta proživljava, majku sam izgubio prošle godine, šta moji najbliži proživljavaju, jer nema tko od rođaka da me pita Miljko, sine, šta ti to treba? Izgubit ćeš glavu, politika je prljava, sve to. Međutim, ja znam ako stanem, bit će još gore samo. Znači, ja sam, što kažu, platio taj dinar da se uhvatim u to kola još 2003. godine i novinarstvom se završava. Tako da ja neću da stanem ni jednog trenutka, mogu da rade šta hoće, da me biju i da prete i da kažu šta hoće. Ja znam ko sam, šta sam, znaju i ljudi ko sam, šta sam, tako da me ništa ne može uplošiti, samo može još više da me natera da još aktivnije radim i da dam 120% sebe više od onog što mogu.